dolina. Jednog lepog i sunčanog dana Bibi i Bobi su se igrali žmurke u šumi. Bobi je žmurio, a Bibi se krio. Potom je Bibi žmurila, a Bobi se krio. 28, 29, 30! Ko se nije sakrio, magarac bio, krećem! Gde li se sakrio? Naći ću ga ja, uvek ga nađem. Hej, Zazi, gde si otišao? Čekaj me! Juhu! Hej, Bibi, vidi! Bobi, šta radiš? Našao sam konjića! Vidi! Ali kako si našao konjića? Pa to je sigurno nečiji konjić. Ne možeš tek tako da ga zajašeš. Molim te, siđi. Nisam ja ničiji. Ja sam svoj. I nisam konjić. Nisi konjić? Pa šta si onda? Ja sam jednorog, ali nemam rog. Rođen sam tako, bez roga. I svi misle da sam običan konj. Nemam puno snage, jer nemam rog. A i nisam baš poseban. Joj, jednorog bez roga. Baš mi je žao. A kako se zoveš? Zovem se Alfej. Nikad nisam čuo za jednoroga bez roga. Niko nije čuo. I tako je Alfej objasnio Bibi i Bobiju kako ga je sramota od ostalih jednoroga jer se razlikuje od njih. I kako je napustio svoj dom i potražio sreću u belom svetu. I tako, ja sam pobegao od mame i tate, braće i sestara i stigao ovde. Ali nisam mogao dalje. Ali zašto? Šta se desilo? Nešto počelo da me boli i svrbi po leđima. U trenutku kada sam izašao iz skrivene doline, kao da sam se razboleo. Skrivene doline? Da, skrivena dolina. Moj dom. To je jedna prelepa, očaravajuća dolina za koju znaju samo jednorozi. Wow! Kako je to zvučalo zanimljivo. Skrivena dolina. Bibi i Bobi su goreli od želje da odu tamo i upoznaju jednoroge. Ali Bibi se u isto vreme jako brinula za Alfeja. Nije znala da li je Alfej dobro, pošto je napustio svoju dolinu. Stoga mu je predložila da ga otprate do kuće. Alfej, ja sam sigurna da će ti biti bolje kada dođeš kući. Ali da li je u redu da i mi dolazimo s tobom u skrivenu dolinu? Ja bih baš voleo da vidim skrivenu dolinu. Naravno da možete. Hvala vam. Svima će biti drago da vas vide. Zaista? Naravno. Jednorozi jako vole decu. Šta se dešava? Nemate pojma kako se loše osjećam. Leđa su me jako zasvrbela. Joj, morat ćemo da požurimo. Hajde, Bobi, hajde, Alfej. Bobi i Bibi su bili veoma zabrinuti za Alfeja. Zaista se nije dobro osjećao. Na sreću, skrivena dolina nije bila daleko i ubrzo su je videli kako viri između visokih brda. Ovo je skrivena dolina, moj dom. Wow, kako je lepo! Nikada nisam videla tako lepo mesto. Da, i kako su lepi jednorozi. Iskreno, ja sam mislio da jednoroge žele samo devojčice, ali nisam znao da su ovako lepi. Ja baš nisam dobar jednorog. Kako sam samo običan. I to sam mano. Nemam rog. Ničemu ne služim. Kako smo samo brinuli za tebe. Pa ja ne pripadam ovde vama. Nisam sjajan,
Nisam poseban. Svi misle da sam običan konjić. Alfej, pa ti jesi divan. Bibi i Bobi počeše da teše Alfeja. Nisu mogli da mu objasne da je i on divan i poseban. Pa šta ako nema rog? Tešili su ga i drugi jednorozi. Njegovi roditelji, braća i sestre, bili su presrećni što ga ponovo vide. Ali Alfeju je bilo sve gore i gore. Kako me svrbe leđa. Šta je to? Šta se dešava? Zaista, dogodi se nešto vrlo čudno. Alfej je skočio, propeo se, zatresao i... Šta se desilo? Ali, šta je ovo? Alfej, pa ti imaš krila! Prelepa bela krila! Jepiripijau! Ti si najjedinstveniji jednorog. Na čitavom svetu nema takvo kao što si ti. Jednorog sa krilima! I tako je Alfej, jednorog bez roga, dobio prelepa bela krila. Kao ni jedan drugi jednorog u skrivenoj dolini. Nije bilo kraja sreći tog dana. A kada je sunce zašlo, Alfej je doveo Bibi i Bobija do izlaza iz skrivene doline, kako bi ih ispratio nazad njihovoj kući. Bibi, Bobi, jesam li ja zaista poseban? Da, Alfej. Možda ti nemaš čarobni rog koji bi ti dao snagu, ali zato imaš krila i možeš da letiš. Hoćete da kažete da nema mane? Svi mi imamo mane, ali imamo i svoje prednosti, svoje vrline. Da, svi smo u nečemu posebni. Evo, na primjer, Bibi je bolje u prirodnim naukama i pričanju priča. Ali ja sam mnogo bolji u matematici i računanju. Ja sam bolji programer. I fudbaler. Fudbaler? Vidjet ćemo to. Odavde već znate put. Ja se vraćam u skrivenu dolinu. A vi ćete ponovo doći da me vidite. Važi? Jupiripijau! Doći ćemo, a onda ćemo da letimo zajedno. Bobi, Bobi, šta smo se dogovorili? Da ne smem da jašem Alfeja. Bobi, mnogo bih voleo da letimo zajedno, ali još uvek se plašim da letim visoko, a kamoli da nosim nekoga. Tek sam dobio krila. Ali Alfej, nemoj da se plašiš. Iskoristi svoj dar i moć i leti visoko. Sad? Da, sada. Wow! Wow! Ja letim! Ovo je bila priča o Alfeju, koji je od tog dana bio najbrži jednorog i mogao je lako da prenosi poruke iz skrivene doline. A Bibi i Bobi su imali više druženja i uzbudljivih avantura sa njim. O čemu ćemo da pričamo u nekoj drugoj priči. Vidimo se, drugari!